Sad ima, ti misliš, da li lažu njeni roditelji? Ne. Kako je tvoje mišljenje, eto ti si roditelj, imaš iskustvo? Da ti kažem, ja sam imala kroz život nekakve situacije gdje su bili deca, su bila patološke lažovi, ali to nisu bila gradska deca. To nisu bili ljudi iz nekih, da ne kažem, urbanih sredina, iz gradova po Srbiji. Uglavnom su bili iz nekih ruralnih sredina, zabiti, devijantne porodice. Pa imaš ti ovdje ujaka, narkomana, deda, alkoholičara u Srbiji, da ne kažem da je trend da je svaki drugi deda bio alkos, pekli rakiju i pili tu rakještinu. Tako da, meni vizualno roditelji stvarno ne izgledaju kao neki ludaci, malograđani, ljudi koji su bi dozvolili sebi da ovdje neke stvari fingiraju. Situacija je mnogo drastično sumnjivija njenim ulaskom, ponašanjem od samog starta. Ja sam bila prisutna kada je ona došla meni da se žali, kad sam ušla u sobu. Tiše. To zasigurno ima na klipovima. A ona sama sebi je izazvala neki panični napad, nakon čega je mrtva hladna, posle mjeseci po dana, rekla da je sve to isfingirala, da to sve nije tačno, da je lagala. Ona je bila sva bela kao kreč, bila je slađa, izvodili ona je imala graške znoja, ona je bila ledena kao zmija, ruke su joj bile mokre, ona se sva kočila, taj pogled na gore nije normalan, iskreno ti kažem, ona kada razgovara sa ljudima, malo koga gleda tiše, direktno. Tiše ljudi, molim vas! Malo koga gleda direktno u oči kad razgovara. Više gore. Meni govor tela nje ne govori ništa osim da laže. Ono što mi ovdje suludo, da mi izigramo kao murijaše neke, kao specijalnu jedinicu, pa kao njen govor tela govori. Koji smo mi kurac da to govorimo, prvo. Drugo, ja sam gledala i klip. Ima stvari koje su meni nejasne iz klipa što se tiče izjava majke. Ali opet moram da kažem da mi apsolutno ne deluju. Razni su komentari što je nisu uveli izveli. Ovaj, ušli izveli. Punoletna je. Ušla je sama. Ima pravo da ostane koliko hoće. Ima pravo da se nikad ne vrati kući. Ja vrlo dobro znam koja su prava dece već sa 15+. Nije to samo što je punoletna. A, tek to. Drugo, ovi ljudi mi ne deluju kao neko kome može da promakne da mu dete klisne dva dana u Sarajevo. Jebote da mi deteta nema 12 sati, našla bi ga, preorala bi bivšu Jugoslaviju, a ne Srbiju. A oni me ne deluju kao ljudi koji nemaju auto, koji ljudi, kao ljudi koji nemaju mozga ni malo. Urbani ljudi, bre. Kao ljudi neke budaletine. Možda oni to jesu, mi to ovdje ne znamo. Na FaceApp se koriste, mislim, urbani ljudi. Ne, hoću da kažem, pazi, ti ne možda znaš u ovakvim situacijama, ali zdravom logikom stvari, zdravom logikom, pritom po njihovom fizičkom izgledu, njihovoj gestikulaciji, stvarima koje mi znamo da su rečene, sve mi deluje da je ona običan patološki lažov koji je ozbiljno za neuropsihijatra, on nije za psihologa. Ona je za Zavod za mentalno zdravlje, mora da postoji neki uzrok, možda je druže neka genetika, možda nema veze ni sa čim, možda je to devojci urođeno. Nemoj mi reći, sad je došla da pritom. Ja su primetili posle 20 godina. Nemoj da misliš, vidi, možda oni zato, Marko, su govorili da ona ne treba da ulazi u reality. Možda ona zato potpisala ugovor i klisnula sama. Da se ne blamiraju. Bez otpusta je pobegla. Ljudi su... Vidi, Terza, mi ne možemo za auto, mogu biti dve budale. Ali stavi roditelja, stavi nju. Vidi. Kad završi kuma, daći ti. Mnogo puta je išla već na priču nasilja. Vrlo jednostavno okretala priču, pa ja to nisam mislila, pa ja to nisam htela. Pa evo Bojanu. Bojana što ima emocije za nju i toleriše, to je jedno. Ali gde je normalno, druže, kradeš, lažeš, od nje pravi nasilnicu. Meni priča da joj preti ispod jorgana, da sve s njom radi na silu. Posle mjesec dana ustane i kaže, ja sve to slagala. Kao da je to, druže, jebol od zbunjenog, da li sam te poljubila ili nisam. Dobro, ne možemo mi da dajemo dijagnozu, ja mislim da, da ima tu i straha tog nekog od te gej veze. A vidi, da uzmemo sve i to može da bude, ali ne radi se ovdje odnosu njenom i Bojaninom. Ovdje se radi o XY stvari. Drugo, ne može niko da mi objasni da je nesvesna da se sve snima. I da sad kao, ju stvarno, to izašlo, a? Ma majke ti kao, pa ne, nije izašlo, ne, ona prvo ustane i kaže, nisam to ništa rekla. Znaš, meni lično, odokativno,
Mi sad sve ovde lupamo i nagađamo. Ali ne deluju mi ljudi iz neke leve sredine kojima je ćerka mogla da klisne u Sarajevo. I sad pazi, u ovoj priči šta bi ja uradila njeno mesto isto? Bi rekla, evo sve što mama i tata pričaju tačno. Ana, reče Milan malo pre da je klisnula u realiti. Ali otac je dobro zove sistematski. Ona nije klisnula, ona je punoletna, ali ih nije obavestila. Ona je punoletna, ona nije klisnula, ona je zakonski ima pravo da ovde dođe. Ali ih nije obavestila. Zakonski pravo, ali kaže da su bili protiv i nisu bili. Evo Sneža kaže da su je dovezli. Oni kažu ova pobegla u realitiju. Ali da ti kažem, čekaj. Čekaj, ona je ugovor potpisala. Ona je bila sa mnom na sistematskom. I prošla. Znaš? Prošla. Kad ću došao, mogu samo jedno pitanje? Može. Apsolutno takođe, saglasan sam sa Milanom da mislim da roditelji su isprani, ne verujem da bi lagali bilo šta, bar mi tako deluje na prvi pogled. Ali ja mislim da Anđela vuče neku ozbiljnu traumu iz detinjstva i ja bih sad pitao, možda malo neumesno, Anđela, neumesno pitanje, ali da li je doživela možda neki... A kad gledaš nekoga... Ali ja mislim da je imala ozbiljno neki problem, pa možda, ne daj Bože, i da. Je došlo do... Možda i silovanje. Ja, Boga mi se bojim da nije došlo do tako nekih težih stvari i da devojka nije pretrpela neke traume, upravo možda od tog momka iz Sarajeva ili nešto. Meni to ukazuje, ko onom pogledu, Miću, apsolutno, ovde je bila izbezomljena. Već se vidi. Istrpela traume od dečke iz Sarajeva. Ako veruješ roditeljima, onda nije bilo u Sarajevu. Ja ovo što vidim, apsolutno. Ne, ako veruješ roditeljima, onda nije bilo u Sarajevu. Ima nešto, ne znam, meni je sve naravno. Oni ljudi pričaju s tom odgovornosti i... Reskiraju ljudi moj ceo Balkan da im jebe mamu za laganje, bre. Oni su ljudi koji žive u gradu, razumiješ? Došli na televiziju, eksponirali se, žive, imaju kuće, poslove. Reskiraju da se sele u Zanzibar, jebote. Mnogo mi ovde nagađamo. Oni su ljudi koji su... Oni kažu ne mogu da šetaju, kaže gradom od sramote, idu pognute glave. Zbog Anđele. Tuđe mama. Kada bi hipotetički, Milane, bilo da su roditelji lažovi, Miću pa kaži, oni za mes dana, ako se ovo dokaže ili ne, oni mogu da se sele u Indiju. Ovo se pa niko gleda svugdje. U srpskom Sarajevu je neko primijetio da je bila. Neko bi je vidio da je bila. Rekli mi, roditelji lažu, hapste roditelje. Da je bilo to, ni ona igla. Mi će samo Sarajevo nju. Zna se dobro kad neko dođe iz Srbije u srpsko Sarajevo da je to zemlja neko ko se zna da je došao. To je moja brezka. Što su svi? Da, ali Mićo, mi nemamo te informacije nikakve. To sve do njih. Zato ja nju pitan fino. Ako ti je... Samo ime ne možete... Tiše, sačekaj. Ako ti je majka... Ako ti je majka iz Sarajeva i prezna se Lukić. Ja ošto znam svaku kuću gdje žive Lukić. Svaku kuću. Moji su tamo 5000 godina. Znači, svakoga znam, zato ti ono pitam. Tiše, Anđelo. Ako samo bila, kaži mi tačno, koja ulica, koja je bilo koja kuća. I sad, sve rješeno. Rješeno sve! Mi jedino što znamo sigurno da je ona pre realitija isključivo bila sa muškarcima, da je imala momke, što mi znamo. Dobro, ona bilo njih, momke su sve promenili. Momka iz Sarajeva. Devojke nije imala, barem... Roditelji došli, spasili je, moraju da znaju roditelji... I da su njeni roditelji sigurni da je ovo što ona radi isključivo Bojanina manipulacija njom. To oni tvrde, ja ne kažem. To ne može da kažem. To ja ne. To neću da kažem. Liče, sinoče, lepši te. Ne može, Bojanina manipulacija. Liče slobodno. Sve što prećutiš je da nisu pravo. Čekajte da čujemo, ljudi! Mićo! Mićo! Izvolite. Ja i Milane... Pričaj. Te stvari što su se dogodile sa Bojanom, što oni kažu da manipuliše, stvarno to uopšte nije tačno. Ja moju porodicu volim najviše na svetu. To što ovi ljudi pričaju da li ja ne volim svoje roditelje ili ne, ja njih volim najviše na ovom svetu, ali to što sam se ja zaljubila i što ja ne mogu protiv svojih osjećanja, to je već do mene. Sve ostalo što sam, naravno, slagala sam nekim stvarima o Bojani i pričala te laži zbog neke nemoći, nisam mogla sebi da priznam da se autujem, eto. Sad je sve naučila izraze, pa sad može da vergla i da fingira. Nije ona ni znala pre mesec dana šta ja autujem. Da mogu da potpišem. Da se autujem, eto,
da kažem da mi se sviđa eto, ženska osoba. Tako da, ovaj, apsolutno to što je bilo zabojeno, to jeste da sam slagala i to je jednostavno zbog toga, jednostavno nisam sebi mogla da priznam da sam se zaljubila u žensku osobu. Ostale stvari što su rekli, to je sve istina i to je to. A neke stvari što su u porodici, ja to ne želim da iznosim. Nemoj, stopi, nećeš stigla da pričaš ovdje da ti je ujak, narkoman i deda. Ne želim da... To nemoj ni da pričaš. To sam ovaj, rekla Bojan i mislila sam eto da će to... Da. Sve se snima, Bojan. Jebe, Anđela, ti si strolila u kanal koja si rekla su došli da te spašavaju. Što si molila tvoje da te vode kući? Pogledaj bre face, pogledaj ovo. Meni govor tela nje ne govori uopšte da je ona jadna u paničnom strahu, nego da se blamira bre i da bre se nađe za te čeka. Čekaj, samo malo. Da li si ti spremna da se tebe roditelji odreknu zbog Bojane ili ne? I da se ti odrekneš njih? Ne. Nisam, naravno, da ne bih se... Zašto bih se odrekla? Oni će se tebe odreći, kažu. Ako nas ješ za Bojanom. Ja ću s njima da popričam kad budem izašla. Oni kažu da neće imati priliku da pričaš s njima. A ja znam da ću imati priliku da popričam s njima. Oni sve što su rekli sad generalno da sam ja lagala, to jeste apsolutno sve da sam... Tiše! Čekajte! Da, su oni rekli da sam ja slagala, jesam slagala za Sarajevo, nisam nikada prešla hranicu kako oni kažu i to je sve tako i neke stvari što je... Mi svim našim pričama, izvini Milane, nju navedemo i ona naše posle izraze koristi. Da. Znaš, sad su odjednom roditelji sve što kažu neka bude tako. Da. Kao, znaš, koga zajebali, šta neka bude tako? Rekaj neka bude tako. Ali tebi ne valja kad su u pravu, ne valja ti kad nisu u pravu. Nego, ko govori ono što su mi govorili. Ne, sve su pravu i to je to. Ne želim ništa da pričam o tome. Sve što su rekli su pravu, slagala sam te stvari i to je to. Ne želim da pričam o tome oko... Oko porodice i to što sam pričala za ujaka, to stvarno jest istina da je za dedu i to jednostavno ne mogu da sakriti što sam već pričala. Polio ga je. Po faci ili po telu? Po telu. Ali eto, to su te stvari što stvarno jesu istinite za ujaka i to što sam pričala Bojani. A što ga je polio po telu? Vrelom kafom. On je njega generalno maltretirao ga je Milane, ali to je sve zato što mu nije dao pare. Eto, to je jednostavno... Pe moguće da svaki put skuva kafu i polije ga vremena? Nije svaki put, Milane. Kad po besti? Nije svaki put, pa koristio je terapiju. Mislim, odakle mu tolika kafa? Koristio je on terapiju, deda je on njega vodio i kod... Čekajte! Dede je moj njega vodio i kod lekara i da se izleči bolnicu i sve to, ali ništa nije moglo. Moja ujna je tad otišla za Beograd, se vratila, ja tad nisam čula ni vidjela, tako da ne znam ni za tu drugu sestru kako izgleda. Laru. Laru, da, ne znam kako izgleda. Ima Tara, Lara i... Ne znam da li ima treće dete, stvarno. Moguće. To ne znam. I šta se dešava sad trenutno s njim, ni to ne znam da su naši stan ili je priča bila da će se prodati kuća, da će se naći stan. Vaša ili dedina? Dedina. Da će se prodati kuća i... Čekaj, mi ćemo. Sad ne znam da li žive i dalje zajedno sa ujakom, tako da... Ja bih voljela da ne žive, iskreno ti kažem, Milane. Da. Ti si rekla da si spremna da započneš sama život posle realitija. Ja sam to rekao i mojima da bih... Ja nisam više mala, ja mogu da idem i da radim. Ja sam rekao mojima, ja sam počela da radim da... Blago firmi u kojoj dođeš, ti si vredna. Ali Milane, znaš kako, ja sam... Tiše! Ja sam rekla da šta god ja uradila, jednostavno to je moj život, imam 20 godina, nisam maloletna. Za moje postupke ja odgovaram, ja ću odgovarati. I on je, ako budu teli neko pričaju sa mnom, ako ne... Tiše! Ne moraju, ali... Znači ne moraju? Ja bih voljela najviše da ja popričam s njima i sad i da dobijem poziv s njima i da ja pričam s njima. Ja bih to najviše voljela. Šta bi im rekla sad? Zaljubila sam se. Pa rekla si im, molila si da te vode kući kad su bili ovde. Imala si priliku da i kažeš to? Htjela sam, stvarno sam. Ja i sad želim, ja bih voljela sad i da izađem i da pričam s njima i da objasnim njima isto neke stvari.
eto, jednostavno nisam mogla priznat to da se autim, lagala sam te stvari, zaostalo sve što je iznešeno, ovaj, što su rekli moji roditelji, je ovaj, sve je istina, neko, oni ako su tako rekli, to je sve tako, tako da eto, ja njih puno volim, to je to, ne želim ništa više pričam o tome. Ok. Bojana, jesi ti spremna, reci mi, da preuzmeš odgovornost i da budeš njom posle realitije? Ukoliko bi ona odlučila sve to... Ja ne, niči odgovornost ja ne preuzimam. Ja nisam na nju niti rodila, niti bilo šta. Nikad ja nisam obećala da ću... Niti imaš plan? Pa ne, nikad nisam obećala. Ne znam šta će se desi unapred. Ja nikad ne razmišljam, ne znam šta će ove situacije, šta će unapred da se desi. Šta bude, neka bude, ali nikad nisam obećala niti da ću da vodim u Novi Sad, niti da ću ja s njom da živim i te stvari. Tako da, ovaj, ne znam šta nije jasno ovim degenericima ovde i bolesnicima. Ja razumem, vidi, ali stani, Ivane, ali poenta je, što... Tiše, bre! Anđela je donela tu odluku bez obzira... Razumeš na bilo šta. Bez obzira bila s tobom ili ne, misliš? A vi meni sad kažete to da ja moram da volim kući, šta? Ne, ne moraš. Ne, ne, a da li si ti spremna? Ja sam te pitao da preuzmeš govor, znači nisi. Ja to ni... Ne, ne, Mićo, pitanje je bilo, da li si ti spremna da preuzmeš odgovornost za nju? Za nju, to je moje pitanje, tvoj odgovor je da kažeš da ili ne? Da. Ja neću preuzimati nikakvu odgovornost ni za koga. Samo za svoje postupke i to je to. To je moj odgovor. Ja sam to tako uvijek govorila, to tako jeste. Ne mogu ja da sad preuzmem... Šta ćeš ti sa Stefani u jugu? Koga boli kurac, niko nikom ne obećava. Šta ću ja sad garantio za tebe? Šta mene... Nemoj da mi kačite to! Pokušite... Tiše! Tiše, ljudi! Problem je... Ja ne mogu da znam šta će se desiti. Znaš što sam to pitao? Ona ovdje... Sačekajte, ljudi! Ne možeš da kažeš. Pitao sam te to, zato što ona u tebi vidi jedinog zaštitnika, veliku zaštitu, postaje elite. Ona priča o tome. Milane, može onda pričati šta hoće, ja sam se uvijek ovdje jasno i glasno izjasnila, nemajte se da me ovdje pravite nekim degenerikom, jel to nisam, te kako vladam i vokabularom i inteligencijom i pametna sam i znam šta pričam, znam šta radim, ako sam ušla s njom u neki odnos, zbog čega sam ušla, znate, vraćam se opet na početak, ja jasno i glasno sam rekla.